Добър ден, я съм Акико. Danas ću pripremiti matcha mafine. Materijal brašno, prašak za pečivo, puter, jaja, mleko, šećer i matcha. Ja sam kupila u demu prodavnici. Jedna kešica sadrži 2 grama. Ja sam koristila dube. Ostavite putar na sobnoj temperaturi da omekša. Ključite lelunu na 180 stepeni. Izmešajte putar i šećer. Dodajte jaja u 2 puta. Dobro izmešajte. Dodajte mleko malo po malo. Dobro izmešajte. Pomešajte brašno i prašak za pečivo i dodajte matcha. Matcha prav je jako šitan prav, zato pažljivo dodajte na kraju. Pomešajte brašno i prašak. Prosejte mešavinu u činiju. Imamo osjećaj da prosejavanje mešavine čini kolač mekšim. Pomešajte ovu mešavinu sa mešavinom putera, jaja i mleka. Nemojte mešati, nego promešajte kao da sečete. Potom sipajte u 600 kalupa. Posle pečenja izvadite na tanjiru. Osjetit ćete duboki ukus zelenog čaja kada probate mafine. Nadam se da ćete uživati. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.